ti baci. Šta si ti završio? Ništa. Ne, škole, ne znaš jezik i ne možeš da kažeš kad je. Pa zar nije? Dozvoli. Aha, pa ćeš da kažeš kada si ti takav, zašto smo mi dali dete za tebe? E, pa eto, tako vidiš, ti se zakačio za nju, a mi... Istina, nismo bili nešto, Bog zna šta, tada... Devojka zašla godina, začorila i eto, tako mi se udelova smo. Ali, tomu je što mi, ako se stvar može popraviti, Boga mi treba je popraviti. Ama koga da popravi? Pa tebe, ne, bojce, nego stvar. I zato sam ja, vidiš, lepo sam mislila da mi tebe najurimo iz kuće. Tako, a to ste vi smisli? Pa ja, da bome, tebe da najurimo, a Daju da udamo kao što i priliči. Recite mi meni još jedan put, mislite li vi to ozbiljno što govorite? Pa ozbiljno da bome. A ko je novi zet? A, novi zet je počasni konzulni lik, počasni konzul u Nikaragvi i danas će već doći na viđenje sa devojkom. Kojom devojkom? Pa sa tvojom ženom. I doći će vamo taj Nikaragva devojka. Pa razume se. E, to je lepo. Da, da. Pa slušajte, treba reći devojci da se obuče. A šta mislite, treba li možda i ja da se... Onda šta ćeš mi ti, ili vidiš da si za svoj račun, ako ti treba naša ostavi na miru? Sasvim pravo, kažete. Ja ću se udati za svoj račun. Bas ću zvati u svatove. Šoking, šoking! Šta je bilo? Nemoguće, nemoguće, gospođa Lajkica mi čovjekom trtako nevaspitano i bezobrazno neću više mogu podnesem. Šta je za Boga sam uradio? Izvolite, pitajte ga, meni je odrekli da kažem sve čovjek kadar da kaže. Govori, šta si kazao? Ništa. No, pa šta mi sve granice? Nikada inače. No sada moram reći, zamisli, opsovo mi mati. Pa crni si ljuči, daj iz jemotskog jezika da čuješ mater! Ja nisam! Jaha, jesi nesrećniče! Jesi, ubio te Bog da te ne ubije! Pa zašto ne psuješ mater? Za što ona uči vas, pitava ti ne psuješ mater, a kaže mi zašto si opsovao? Pa kad ona mene tera da izgovorim 10 puta reči, da rešom zlaj se išao. Pa izgovori! Pa ili ću izgovori, pa je tako ona kaže 10 puta. Ture bure vanja, bulo bure gura, bolje ture bure vanja, nego bulo bure gura. Evo ja, vidite, neka mi opsuje i oca i majka. Ture bure vanja, bulo bure gura, bolje ture bure vanja, nego bulo bure gura. Šta je lako? Pa mašte, stop, ne, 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 gospodice, ja još sirota hoću da ovo nauči engleski jezik da bi mogao da se druži sa decom engleskog konzula. O, kakav je mogao bi opsovati i samo na engleskog konzula? Da sam ja luta krkam, vidjeti se svojim engleskim jezikom. Gospodice, molim vas, dođete vi sutra opet. Nemoguće, gospodje, radite s tim čovjekom. Ma, gospodice, samo vi dođete sutra opet, a taj će čovjek dobiti svoje. Taro! Taro! Šta će da otišao? Otišao da bome. Uredila sam stvar sa njime. E, kako? A, rekla sam mu da je po današnjim danom razrešen dužnosti. Kakve dužnosti? A, dužnosti muža, Daro. Ja tebe ništa ne razumem. Otkako si ministar kad ti sve nekim zvaničnim jezikom govoriš. Od čega si ga razrešen? Rekla sam mu da od danas više nije tvoj muž. Eto, razumeš li sada? A zašto? Pa tako. Bio prilika za tebe, Daro. Javila se jedna mnogo dobra prilika, druga za tebe. Pa prilika, pobogu moja. A, Daro, odlična. Čovjek odreda kao što i priliči. Počasni konzulnik, ne mogu da se setim čega za tebe, onako nije važno. Inače, Risto Todorović trgovac. Boga, mama, pa zreli sam udata. Jesi li to ćemo izbrisati? Zar ne vidiš i sama da nije prilika za tebe, Daro? Niko i ništa. Čovjekom je ječio zanimanje pet. Ovdje je činovnik, majka. More, kakav činovnik? Čak su službi čas našli. Sad nismo dosta sa mojim sučinim njega da spasa. Nego je to tako ti. Zđorila mi i popustili, pa sad trlje po glavu od brige. Znaš, prvo da ti kažem, dobro smo mi dosta trpili. Ono, nije nam se moglo drugačije, pa smo morali da trpimo. Ali, da, no sad nam se može, pa ne moramo više da trpimo. Sva Boga, mama, pitaš što ti mene pristajem i ja? Pa ne, pitam te, čekam da prvo vidiš mladoženju, pa ću onda da te pitam. Mama, ne te želim mladoženje, pita ti mene pristajem i ja. Bar kad nije prilika za tebe. A, bio je prilika, jel, kad nisam bila ministarska ćerka? Nije ni onda. Za mene je. E, pa ti ga ubiju, pamuk pa ga meti pod jastuk pa ga čuvaj. Meni ne treba. I samo da znaš, ono danas više nije moj zet. Ali moj muž. Zar ti odista ne bi napustila tu cibatinu? Samo slučaju da bih znala da me vara. Opa, vara te dara. Muško je draro, muško je, mora da vara ženu, tako je to od Boga. Ljubi, to znala. Živi, stavi, značiš i to. Ne vjerujem, bit sam uveren, pa eto. Pa uverit ćeš. To nije istina, to smo mi tako kažem. Gledaj, što plaćaš ti sad? Ja, nego da sam se
smem posle ovakvog razgovora. Plaču. Na bome da plačeš. Reći ću vam, Anka, nego da vas pitam uro, kako vi onako stojite prema muškima? Juuu, gospođo, odakle, ja znam kako ja stojim sa muškima. Pa mislila sam da i na vas onako lako ne trči muškima. Pa gospođo, kako da vam kažem, muški inače ne trčavaju lako. Pa vi ste meni mogli da učinite jednu veliku uslugu za koju koju bih vas ja bogato nagradila. A jel? Kakvu uslugu? To da ne trči moj zet na vas. Iu! Ostavite vi i Anka, nego mi recite, može li to da bude? Ja ne znam, gospođo, kako vi to mišljenje imate o meni? Ako mi to sredite, Anka, imaću lepo mišljenje o vama. Vaš je zet ženjen čovjek? Pa ženjen, da bome, da nije ženjen, ja vam ne bih to ni govorila. Ja, jel vi to mene slušate? Ama šta ima da vas slušam, Anka, potrebno mi je to pa recite. I samo da znate. Ako mi to sredite, dobit ćete povišicu plate. Ala mi to bilo. A, Lina. Pa šta nisam, će li onda natrči? Pa znate kako se kaže, gospođo, svi su muški jedni. Jeste. Samo mi kažete, dobro, ja sam ne bići. Ma vidite dokle hoćete, Anka, što se mene tiče. Gospođo, gospodin Niković, neka uđe, neka uđe. Ljubim ruke, milostiva. Pa, hvala vam. Ja sam vas uznemirila. Čao za mene. Znate, ja sam htjela da sam volim za jednu uslugu. Na mene, gospođo, možete sa pouzdanjem računati, že svi su takve, evo te vidite na svijetu. Znate, kažu da vi znate sva pravila, kako da kažem... Pravila odmenoga društva, la bon ton, di grand monde. Gospođo, odmenost je atmosfera bez koje ja nisam. Vidite, ja sam malo nekada da primim, da komuniciram i s opštašnjim i stranim poslanicima. Sam mislila da u svoju kuću unesem, onako, atmenost. Dobro ste učinili što sam se učinila. Kako su mi? Gospođa Dragović, naravno, je bila ministarka, nije htjela ni najveći ni koga da učinu koji se sa mnom nego sažavljali. Ja sam joj uređivao žureve, ja joj birao toalete. Imam, znate, jedan prekinjen, sve glupo. O, glede, molim vas, a ja baš sad mislim da pravim onako jednu večeru, hajde. Ići ćemo zajedno kod moje krojačice. A šta mi još preporučujete onako kao otvornost? To je glavno, se ošla s principalom. Pa baš sam danas namestila zlatan zub. Pa šiki daj neki šarm osmehu. A izvolite vi meni reći šta je još otmano i šta još treba učiniti, ja ću sve to učiniti. Znate li koju igru na kartama? Znam žandara. Gospodje, vi ćete morati naučiti bridž. Šta da naučim? Bridž. Bez bridža se ne da ni zamisliti otmjena dana. Pogotovo, vi imate namjeru da izivate diplomatski kor. Diplomatski kor bez bridža vam nije diplomatski kor. Pa da, Gospodje, razumije se tuš. Čama, ne mogu ni dim da trpim. Gospodje, to ćete morati naučiti. Bez cigarete se ne da ni zamisliti otmjena dana. Pa ja se bojim u kušku se od kašlja. Pa znate kako je otmjenost i ravi čovjek mora da pomešli podnese, no bo je to bridž. Inako mi dozvolite samo još jedno pitanje. A to opet zbog otmenosti. Razume se samo pitanje malo delikatno. A? Ja? Pa za kako vi to mene držite? Gospođo, ja sam vam unapred rekao da je pitanje vrlo delikatno, ali ako želite da budete otmena dama, dama položaja, vi morate imati ljubavnik. Gospodine, ja sam poštena žena. Selam, pa to je baš ono što nam treba, jer kad nepoštena žena ima ljubavnik, to nije ti što sam to. Što je što sam to? Ja sam shvatio za dužnost da budem iskren da vam kažem. Razumijem se, možete li biti ministarka i bez priča, bez cigareta, bez ljubavnika. Ali bez otmjenosti, naravno. A dobro, a je gospa Draga igrala brič? Razume se, naučila je. I pušila je. Razume se. I
Ono? Da, gospođa, da, imala je ljubavnika. A ko je to bio? Ko je to? Vi! A je li gospodinata bila otmena? Još kako. Ko je bio je? Vi pa, kako to vi? Vi to onako redom. Nikto bi ne dao se kuću. Vi ste samo dok je osoba na vlasti. Razumi se dok je gospođa ministra na vlasti. Ona mora biti otmena, kako je neće ne mora biti. Pravo da vam kažem, meni to nikako ne ide u glavu. Gospođo draga, međutim, ništa lakše od toga. Šta je pušenje iskašnice i malo i gotova stvar? Šta je ljubavnik i skompromitujte se, malo i gotova stvar? Brić je veoma teški komplikovana igra. Gospodine, ja bih da ostanem poštena žena. Pa ostane se kom brak. Pa kako to pa ostane kao vamo brić? Zar ti igram brić da ostanem poštena? Pa zašto ne? Ma nije brić, nego meni se sve nešto zvučilo u glavi, pa ja više ne znam ništa govorim. Ne ide meni to u glavu što vi meni pričate, pa eto ti. Vidite, gospođo, umjetno imati ljubavnika radi sebe, već je radi sveta. Potrebno je da se što bolje iskompromitujete kako biste bili osve na danu. Dobro, pa onda samo da se šapuci, ništa više. Sve sad, za svim dobro da se sada. Pa vi i moj ljubavnik da budete. Gospođo, ako mene pitate, bolje vam je dozvrne neko ko je već iz prakticije. Kako iz prakticije? Ja znam sve načine da vas što bolje skupno ono. O Bože, pa ja da sam juče umrla i ovo danas ne bih doživela. E pa, gospođo moja, da ste juče umrli, vi danas ne biste bili gospođa ministarka. Pa, istina. A sad kako mu Bog da? Pa kad je okmeno, nek je okmeno. Baš uruči se, draga moja. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. Thank you.